barem se izrad ukrasnih predmeta od novina i nameštaja od kartona. Počela sam pre 4-5 godina sa maskama za dečje maskembale. Posle toga smo pravili razne igračke za kuću, dvorac, autić, sanke za Deda Mraza. A onda smo krenuli sa predmetima od novina, od novinskog papira. Pravili smo ramove, ukrasne vaze, koferče i sad nam je pala na pamet da napravimo neku humanitarnu akciju, da pomognemo našim drugarima iz Zagrljaja, da uključimo decu, da nešto nauče da naprave, a i da nauče da pomognu nekom. Pravimo od novine razne ukrase i za Božić i za Novu godinu i volimo to da radimo. Zanimljivo nam je. Pa napravila sam zvezdice, jelkice, neke kao činice, zvončiće. I šta radite sa tim stvarima? Pa prodavat ćemo ih kod Doma kulture u sredu i subotu i onda sav novac koji zaradimo daćemo balasne djeci. Pa naučila sam da pravim venčiće i pahuljice. Idem u pet. U štetu stoju pa peti latet pa dodam ovde pa ja sam te nešto teku i nešto lepo i u ladinu. U sredu i subotu ispred Doma kulture na Tezgi prodavat ćemo ove ukrase što smo napravili i stečen novac podelit ćemo bolesnoj deci u humanitarne svrhe. Pa ja sam do sada napravio jedan ovakav krug i jednu malu zvezdu. I šta radite sa tim ukrasima? Pa sa tim ukrasima... Te ukrase ćemo mi prodavati i sakupljeni novac ćemo davati bolesnoj deci. Zahvaljujući gospođi Vesni i drugarima iz prve osnovne škole, odeljenja 2-4, došli smo kod njih u posetu da učestvujemo na radionici za izradu predmeta od novina. Uključili smo se u ovu humanitarnu akciju na poziv gospođe Vesne i uključili smo našu decu koje su lakše ometena u razvoju da pokušamo da napravimo radionicu, to jest da socijalizujemo zdravu decu i decu sa smetnjama u razvoju. Nadamo se da ovo neće biti prva akcija humanitarna, da ćemo nastaviti dalje saradnju i deca sa smetnjama u razvoju shvataju radionice, druženje, faktički druženje sa ostalom decom kroz smeh, šalu, igru, a ujedno i doprinose sami da mogu nešto ostvariti, to jest da mogu privrediti, da li u bojenju, crtanju ili pak u nekom recitovanju, koliko ko može prema njihovim mogućnostima. Šta bi ja ovde još rekla? Rekla bi da stvarno ljudi dobre volje koji su pokrenuli ovu inicijativu, Vesna i njeni saradnici, dali su nam dosta dobrih ideja za dalju saradnju, jer možemo uključiti naše roditelje da i našu decu, da napravimo edukativne radionice i da učestvujemo i mi da pravimo ovako lepe ukrase. Ne samo novogodišnje, nego i za 8. mart i za neke druge prilike.